Ovo je projekat sa kojim sam ja konkurisao kod grada. I grad je prepoznao, da, i podržao ovaj projekat i finansijski u toj sferi, u oblasti koje oni podržavaju, znači iz oblasti kulture za 2017. godinu. Na kraju hoćete da pozovete naše sugrađane da dođu i pogledaju Pa je, predstavu? znate kako, vrlo rado. Ako nema karata za premijeru, za sutra, onda za reprizu, ja se nadam da će to biti 10. januara. Naravno, svi su dobrodošli, naša namera, cilj je naš zapravo da što više naših sugrađana i mladih ljudi posjetimo na stvaralaštvo Branislava Nušića i da ispričamo jednu priču koja se njih direktno tiče. A to je da ako sami sebe ne menjamo, nećemo promeniti ni društvo u kome živimo. A naša je želja da ga menjamo na bolje, da ga menjamo u tom nekom pravcu u kom je možda Srbija u to vreme Nušićevo, tamo 20-ih, možda 30-ih godina prošlog veka krenulo, da se stvara jedno zdravo, civilizovano građansko društvo. Ali došao je drugi svetski rat, drugi neki problemi, pa ratovi 90-ih i tako dalje, mi nikako da isplivamo iz tih nekih naših ličnih interesa i tako dalje i stalno smo tu oko nekih diploma i ne samo oko diploma, nego su nam i karakteri, naravi ostali poput onih Nušićevih tamo iz tog vremena koje on video, prepoznao i zapisao.